BMW. Dobro, hvala na odgovoru. Katarina, da li si položila, šta se desilo? Da, jesam položila. Nemoj da pričaš. Voziš sada? Kako funkcioniše po gradu. Neki Mercedes akla. Vidjet ću da bude nešto žensko. Ali ne, uz tebe ide neki o... Zamisli. Pa ne, realno, stvarno sad neki tvoji snovi, jer bi to bio neki... Konzumirate alkohol dok vozite? Ja i ovako ne konzumiram. Zašto se smeš? Pa ti si prvo počela. Jesi imala, bože, sad da se vratim na pitanje. Da, jesam imala. Da li si imala nekada veliku tremu pred neki nastup, a da si morala da popiješ, na primjer, jednu dve rakijice ili neko drugo piće? Zvezda i dolazi prvi taj veliki nastup, velika trema. Pa bilo je sigurno toga, praktično za mene, jer sam bila i mlada i... I sve je to onako veliko iskustvo što se ti smeješ i onda moraš malo. Pa ko te je video? Da se sakrila? Zašto bi se... Mislite se, što kad će kaže da možemo se teleportovati, gde bi se teleportovala sad? Evo, odavde, a da nemaš posao, da ne možeš da radiš. Iskreno, Leskovac. Leskovac, divi. E, dobro. Maldivi, Maldivi. Stalno su joj ti Maldivi. Jesu Maldivi, ali... Šta su Maldivi, su tu blizu, nije to daleko. Joj, beo pesak i tako to. Nego, razveseli nas ti sa jednom tvojom muzičkom numerom. Može? Može, može, naravno. Hvala. Izvoli. Prostidba, ne znam, eto, tako nešto, bilo šta, naravno, iz vašeg života. Najluđa stvar. Uf, ne znam. Ne, dosta tih ludih stvari postoje. Jednu bar da podeliš s nama. Neko za drugaricu, za rođendan. A ja sam takva, ja... Može, a je tamo dok se ja pre par godina... Tako, sad mislim da si dobila još. Pa se navučeš na kocku i to sve uzme svoj tok. Nikako, nikako. E, idemo da vidimo šta nam je režija za danas spremila od...